А що, хочеш за пред'єло? Торту на спрат. Важі, драга. Барбі обожала да праві торти. Зато я маю все, що їй потрібно. Увек і мам парму ділиться за собом. Я ось дай то на столу. Ого! Це ж артилерія. Ус помоч моїх суперуреджа, брзо чи спремити торту. Чак не чи тистичені де трепнете. А спремні смо. Первоче мі треба ти цедилька і брашно. Первочу просіяти брашно, да не бі біло грудвіця. То так опрятно. Сада могу додати яе. А затим мало ястиве бое. Сада уключуем міксер. Вау! Тесто боле, него што сам очекивала. Сипам тесто у калуп і ставлям у рерну, да се тесто претвори у фантастичне коре. Ох, какав мирис! А време да извадим коре. І мачу 5 слоєва. Чуйте лайфхак од професионального кувара. Ако кречете сталак, крем се наноси брже. Дивно! А, браво, Барбі! Сигурна сам да ће се мало јако допасти твоја торта. А баба има свој тајни рецепт који је проверен годинама. Учинију ћу додати сир, ванилу и млеко. Сада треба то све промешати. Затим ћу одвојити жуманце од беланца и направити ваздушасти крем. Уз помоћ миксера ствари ће ићи брже. А донји слој ће бити кекс с комадићима чоколаде. Затим ћу ставити банану. А на крају ћу сипати умућено беланце. І све то ћу поправити лопатицом. Тако је. Украсит ћу торту кексом і бананом. І ставити у фрижидер да се стегне. А дивно. Јао, опет ова аута. Чоколада испоручена. О, како брзо. То је баш оно што ми треба за моју торту. Кречемо, друштво. Стављамо горни слој. Одлично. О, где је моја нутела? Треба ми сад. Хајде, мало лево. А ево, желе бомбона. Баш на време. Одличан рад. Моја торта је спремна, изгледа спектакуларно. И сам бих је појео. Али пре свега морамо нахранити малу. Ого, кул. Хвала на компліменту, Зак. Украсит ћу своју торту бомбонама, сладоледом і кексом. Што, Барбі ма толико украса, а я немам ништа. Ха, имам волю ідею. Узет ћу прскалице. О, да. Мала, ово је за тебе. Пријатно. Јао, какве лепе торте. Ого, ова је право ремек дело. Пробаћу ли залицу? Укусно. Питам се, а каква је торта? О, како је лепо внутра. Толико нијанси розе. Препознаем стил Барби. Свака час. Хвала, Барби, то је дивно. Нема на чему, драга. Пријатно. Са првом тортом сам завршила. Још су ми остале две. Пробаћу ову торту. Овај црв изгледа јако привлачно. Обожавам желе бомбоне. Колико има чоколаде овде? А мирис чоколаде ме већ чини срећно. Ни лаше. Али имам још једну торту. Узет ћу вилјушку и пробати је. Вау! Бако! Изненадила си ме. Ово је јако необично. Браво свима, али победила је Барби. Можда ипак ја. Не зак ја. Овог пута, моли вас, направите ми сочан хамбургер. А, све јасно. А, шта иде прво? Тачно. Лепиње. Ево их.
О, какав мекан хлеб. Іспечі чуга у апарату за вафле, да постане топовий хрсткав. І тут ю спремити пляскавицу. О, зашто не бих іспекла све са стойке? О, тако е много боле. А бичі ми потребам кетчап і сенс. Затим салата, парадайс, кисели краставці, пляскавица, сир, лук і горня лепіня. Тако е. Одличан посао, бако. Я чу за своє єло узети макаронці са пуненням од ягода. Ево сви са стойці. Ставит ću маншмелу, затим воће, чоколаду і горні део колача. Скоро сам завршила. Остало то све угрејати в помоћ фена. Готово. Маншмелу је супер, али ја имам још болју идеју. Што бих нешто спремо, када могу наручити храну. Вау, колико свега! Сочни хот-догови, укусни хамбургери, прстенови од лука і наравно пицца. Дакле, крећем. На лепинју ћу ставити лист салате. А онда следи експериментисање. Мала ће бити одушевљена. Погледете колики хамбургер сам направио. Свака ми част. Завршио сам. Ого, свака част, Зак. Вау, невероватно! Сви хамбургери су толико лепи! Само што бакин хамбургер баш мали. Па шта да се ради, пробачу га. Па, хамбургер као хамбургер, ништо посебно. А видим розе боју, значи да је то хамбургер од Барби. Вау! То је сладки хамбургер! Барби, свака част, ово је божанствено! Хвала пуно! Ти заиста знаш шта ја волим! Нема на чему, мала! За крај сам оставила највећи хамбургер који сам икада видела! Твоје време је дошло, сад ћу те појести! Ово је веома укусно! Хвала, брате! Ово је победник, 100%! То! Свака ми част! Шта још могу да тражим? Знам, нека то буду палачинке. А да ли је заиста рекла палачинке? То, сад ће бака показати шта зна. Користит ћу своје тајно оружје. Други, па руку. Учите да кувате као бака. А мени је потребна највећа шерпа да бих направила што више теста. Мені ні потребан другі пар руку, кад имам контролер. Сипам са стойки у бетонски миксер і само притискам дугме. Биће фантастичен резултат. Нешто ні у реду. Стоп! Далински се покварио. Не слуша ме, стани! Дешава се. Добро, што мој миксер у реду? Тесто већ готово. Како вам се свиђа мој калуп за палачинке облику срца? То ће бити веома сладко. О, какав мирис. Не можете ни да замислите. Прелићу сладким сирупом и додати малине. Вау, испало је прелепо. Додаћу још мало шећера у праху. Тако је. Ја сам завршила. Нисам стигао ауто. Шта, стани? Ово је фијаско. Сви моје састојци се возају у том ауту. А мени су остали само тостови. Па добро, морат ћу да их искористим. О, ни лош испало. Добро је што често гледам TikTok. Ого! Вако! Ого, не могу да верујем. Хвала, драги мој. Јао! За мало да заборавим на јаворов сируп. Да, тако је много боље. Уживај, бебо! Ви сте стварно фантастични! Како ми је драго што имам овакав супер тим! О, какве сладке розе плачинке! Пробачу прво них! Вау, дивно! Ове палачинке су право ремедело. А ко се овде крије? Сад ћу пробати ову бебу.
Кул! А како да поедам ову гомилу од баке? Узет ќе нешто со горе? Јао, мила, пази! У помоќ! Упс, је ли све у реду? Овај кулинарски изазов је просто изванредан. Ја сам у гомили палачинки, супер! Хвала, бако, ти си победила? Немогуће, кул! Што наша мала Бритни жали? Учесници, тражим мало ваше пажње. Вау, ово ли му дада? Хоћете моћи? Наравно. Јао, ти тинејджери. Једино знају да играју грици на телефонима. Ја већ правим лимунаду. Направићу цитрусни сок од помаранђа и грејпа. Јао, нешто ни у реду са овом машином. Хајде ради. Јао, покварила се. Нема везе. Јесте ли када видели бакине јаке руке? Сад ћу узети већу чашу. Одлично. Исцедит ћу помаранђе голим рукама. Радим то много боље од било које машине. А где још једна помаранђа? А, ево је. То је моје. Цеди. Добро, цедите. А ја ћу се пресвући у нешто удобније. Да, то је већ друга прича. Добро, ја нисам само шеф, већ и професионални бармен који ће направити малој Бритни најболју лимунаду у њеном животу. Одлично. Сада све треба промешати. То ми је омилјени део. Обожавам да радим то. Готово. Сад ћу прелити све у чашу. И убацити сламчицу. Хватајте! Шефе, шта је то било? Менди, требало се да ухватиш. Добро, следећи пут. Направит ћу ти нову лимунаду. Јако, зашто мешати, кад могу направити лепу вишеслојну лимунаду са различитим слојевима и укусима. Завршни додир, савршено. Да си само видела како ме погледао? Ого! Јесу сви већ спремили лимунаде, а ја? Што не бих само наручила коктел за млађу сестру? Одлично! О, стигли су! Како сте чудни! Хвала! О, да, изгледа веома добро! Е, сад сам исцедила све овој соби, а могу опет постати добра бака! Додат ћу мало воће у лимунаду и промешати то све. Ето, мислим да испало прилично добро. Бритни, мораш да изабереш лимунаду која ће ти се највише свидети. Ти бираш победника. О, како је лепа. Сад ћу пробати. То је веома укусно. Али премало. О, што је ово? Ова величина ми одговара. Сад ћу то прелити у чашу и пробати. Изгледа баш добро. Вау, како свежава. О, што је ово? Коктел из мека? Кул! Сад ћу пробати. Упс! О, нешто ни у реду! Ого, шта се догодило? Где Бритни? Изгледа да је коктел од Менди био стварно екстра. Бритни, како си? Је ли све у реду? Можда сада ни прави тренутак, али мораш да забереш победника. Бака је победила? Јао, драго ми је. Мала Бритни, још ниси та. Шта још желиш? Покажи нам. О, пицца? Вау! Ха, то ни тешко. Урадит ћу то. Али то ни здраво. О, волим и ја пиццу. За почетак ћу направити тесто.
Zalivaću brašno, razbiti jaje i dodati mlijeko. Promešat ću sve rukama. To je kao ligavac. Cool! Juj! Dakle, testo je spalo dobro, a sada moram malo da se transformišem da bih pripremila pravu picu. Gledajte, ja sam ninja kornjača. Sad ću te prebiti, testo. Eto ti! Eto! Ups! Bako, jesi li dobro? Izvini, molim te. Mandy, daj mi svoje igračke. Ne znaš mirno da se igraš. Dobro, bako. Sad ću rukama razvaljati testo. Pažljivo. U stvari, imam još jedan kostim. Sad ću pokazati kako znam da rukujem okladnjivom. Gledajte. Idemo. O, da. Odlično. A sad ću baciti testo u vis i uhvatiti. Hvatam. Ups, bako, nisam namerno. Mandy, možeš li da kuvaš kao dete? Šta ti je? Izvini, ali znam šta će mi sada pomoći. Mač. Sad ću seći kao Leonardo. Ja! Ovaj put sam spremna. Bako, baš si pametna. Ja se neću zaustaviti. To je to. Pogledajte kako sam savršeno isekla. Hvala, maču. Ali sada moram da pređem na Rafaela. Sad ću sve lepo uraditi. Stavit ću punjenje na mesto. Pažljivo da se ne umažem. Odlično mi ide. Tako sam kreativna. Ekstra. Dobro, vreme za punjenje. Ej, šta je ovo? Zaglavila sam se. U pomoć! Savršena pica od ninja kornjače odlazi u rernu. Spremaj se, spremaj se. Najbolja pica na svetu. A sada mogu da se igram. Mandy me neće spasiti. Pa dobro, izaći ću sama. To nije ništa za mene. Hvala roditeljima na čvrstim zubima. Odlično, a sada druga. Ruke su slobodne, dakle mogu nastaviti da pravim savršenu picu. U sredini ću napraviti dubljenje za sir. Okolo ću premazati sos i dodati paradajz i šunku. Došlo je vreme da stavim sir u sredinu, a sada treba to sve ispeći. Tako je. O, šta je tamo? Je li gotova pica? Kako je vruće! Joj, joj, vruće! Kakva lepota! Samo da je ne pojedem sama. Joj, svi su već završili, a ja zaostajem. Treba se ubrzati. Mislim da je spalo lepo, ali ja ne bih bila baka da ne dodam svoje omiljeno povrće. Britni će ih pojesti, a neće ni primetiti. Ostalo samo da se ispeče. Mogu malo da odspavam. Joj, pica je već spremna. Odlično, sad ću je izvaditi. Ja sam završila. Mandy, i tvoja pica je veoma lijepa. Pošto su svi spremni, hajde da probamo vaša jela. Sve pice su veoma lepe, ali koju prvo probati? Prva pica će biti pica od šefa. O, ovdje je topljeni sir. Obožavam ga. Oduševljena sam. A šta još ima? O, bakina pica. Nije loše. Sviđa mi se. O, šta je ovo? Brokoli? Ne podnosim ga. Fuj, ne. Neću to više jesti. Wow, kakva cool pica. Ali kako pojesti? Ovakav ogroman komad. O, znam. Savit ću ga ovako. Da, tako je bolje. Wow, ovo
je najbolja pizza od svih. Mandy, čestitam, pobedila si. Možeš biti ponosna. Šta je ovoga puta Britney pripremila za vas? Wow, Britney želi slatke palačinke. Okay. To je lak zadatak. Mandy, imaš li neki problem? Baka i šef ne sumnje u sebe. Sad ću spremiti najbolje palačinke u njenom životu. Treba mi brašno i dva jaja. Sada malo mleka i umutit ću to sve mikserom. Moram dobiti testo bez grudvica, to je veoma važno. Prebacit ću polovinu testa u činiju i dodati malo boje u jedno od njih. Opet treba sve to promešati. Moje palačinke će biti crvene. Ma šta sada? Tačno. Prebacit ću sve u poslastičarsku kesu. Crveno testo u jednu kesu, a obično testo u drugu kesu. A sada mogu ispeći palačinke. Napravit ću dve obične palačinke i dve crvene. Gotovo. Prebacujem na tanjir. Miris je predivan. A ja sam upravo napravila testo. To je baš ono testo koje mi je majka nekad pravila. Odlično. Sipam ga na tiganj. O, divna palačinka. Napravit ću gomilu. Odlično. A šta sada? A, tačno. A malo domaćeg meda neće škoditi. A jau. Sve je pojela pčela. Cicija. Pa dobro. Onda ću ga sama nabaviti. Sad ću doći. Ćao, moje prugaste devojčice. A može li malo meda? Ma dajte, imate ga mnogo. A vratila sam se. Donela sam sveži med i svoje prugaste prijatelje. A nemojte se bojati. Oh, palačinka sa medom, šta može biti bolje? Prelepo. A gde su svi? Joj, a jesu zbog meda toliko besni? Evo, držite. Evo vaš med. Odlično. Sada mogu da se vratim u običan izgled. Skuvala sam se. Ja se jako plašim pčela. O ne! Moja palačinka gori. Ali, kako je to moguće? Bakine pčele su krive za sve. Kako sad je odlepim? Treba nešto smisliti. Tačno! Imam svež hleb. Hleb se također priprema od testa, kao i palačinke. Sad ću iseći okrugli oblik, da sestra Britney sigurno ne primeti da je to hleb. Tako je. To nije baš lepo. Dobro, sad ću to popraviti. Imala sam par slatkiša u džepu. O, da, evo ih. Dakle, stavit ću bombone između slojeva. I preklapam. Jo, nešto neće. Hajde, lepite se. Dobro, onda ću vas zalepiti lepkom. A vidjet ćete vi meni. Eto, sad se sve zalepilo. Pa dobro, može da prođe. Meni za moje palačinke treba roze Nutella. Ona najbolje ide uz palačinke. Pravim sloj roze Nutelle i sloj Nutella od vanile. Sve lepim i dobijam divne palačinke. Šta može biti bolje? U stvari, bolje dodati više Nutelle. Da, tako je mnogo lepše. Gotovo. Odlično, mala Britney će sada sve probati. Britney, probaj reci nam šta ti se najviše sviđa. Ove palačinke izgledaju veoma čudno. A šta je unutra?
Смерді страшно. А, нечу то пробати. О, але й овоч із гледа одлично. О, да, обожавам домачини. Кака міріс. А укус є йош болі? О, душелю насам. Вау, аж та його. Йой, како сладко. Палачинки за праву, Барбі. І згляда дивно. Йоу, одушевлена сам. Тое чаробно. Шеф, ти побажуєш. Вау, шефе, частітам. А осталі, не можете бринути. Відимося ускоро. Дакле, завершила сам цертеж. Наш перший задаток є желе у флаші. То не тежко за шефа. Да біх направив оригінальне єло, користичу бомбоне, а мала їх обожава. Дакле, треба мі флаша. Сада треба сипати бомбони внутра. То не тежко. І згледа да су то све цервене бомбони. Сад мі треба плаве. Онда нека буде жуте і зелене. Яо, замало да заборавим на наранджасте. Ха, одлично. Флаша е пуна. Сада треба то све промешати. Тако е. Намерно сам оставио мало места да бих додао меда. Одлично. Сада могу затворити флашу. А сад є време да заледим то. За то ће ми требати гумене рукавице і ова огромна тегла. А то је мој суви лед. Одлично. Идемо. Стављам суви лед у теглу і чекам. О да, ово је веома лепо і спектакуларно. А ево наше флаше. Ставит ће унутра неколико секунда і то је то. Мой желе є спреман. Ого, кул! О, Венздей, где ћеш? Треба мі найсвежі і найукусній мед. Челе, дайте мі га. Што, јесте се уплашили? Добро, узет ћу сама. Сада остає само сипати мед у флашу. То не тежко за мене. Радим то сваку суботу. Ето, кошниця празна, више мі не треба. Ствар, шта си донела? О, желе око? Добра ідея. Але зашто само једно? Да, тако је боле. Сада могу напунити целу флашу. А дивно. Могу је затворити. А где мој напитак за смрзавање? Ево га. Овог ће бити довољно. Како отворити то? Шта? Сви су већ завршили? Венздей, хочеш мі помоћи? Ствар, дођо вамо. Свака част. Изволи. О, хвала пуно. Али чиме напунити ову флашу? О, знам. Обожавам чоколадне бомбоне Орео. Тако су сладке і лепе. Сигурно сам да ће се и мало допасти. Ето, то је то. Далі мі треба мед і кола. Мислим да је то сјајна комбинација. Вау, тако лепо. О, тачно. Треба то заледити, али ово није проблем. У томе ће ми помоћи мој сладолед. Како је леп. І, о, хладан. О, о, смрзавам се. О, али, о, то ми је і требало. Ето, једног додира је довољно. Ето. Колико је шта чекам? Завршили смо. Вау, како је све лепо. Стварно сте се потрудили, свака част. Пробачу прво ово. Вау, осећам колу, супер. А сад ћу пробати овај желе. Ого, желе очи. Ха, то изгледа страшно, али пробачу. Прилично добро. Вау.
Яко ima slatkiša ovde? Neverovatno. To je sjajno. Sada znam ko je pobednik, to je šef. O, to sam ja. Ha, to. Spremite mi, molim vas, kokice. O, da, vi ste na pravo adresi. Za takav slučaj imam poseban aparat. Samo treba sipati zrna unutra i ostaviti malo mesta za bombone. Pošto mala voli slatko, sigurno će se joj dopasti i slatke kokice. O, šta se dešava? Jao, tačno, zaboravio sam staviti poklopac. Pa dobro, dešava se. Ja nemam takav aparat, ali ne treba mi. Ja ću spremiti kokice u mikrotalasnoj. Kako ste naivni. Ovako nikad nećete pobediti. Ja ću spremiti kokice na poseban način. Treba će mi ovo. Stvar. Stavi kukuruz unutra. Hajde, požuri. Dobro. Sad mi treba bomba. Biće eksplozija. Hej, što si se uplašio? Samo treba staviti poklopac, zatvoriti uši i to je to. Wow! A, u pomoć! Ovo je kiša od kokica. To je to. A umjesto kante stavit ću kokice ovde. Sipat ću malo sirupa od jagoda. I to je to. Biće slatko i strašno, baš kao što volim. Kako vam se čini? Jao, to izgleda jezivo. Je li osjećate čudan miris? O ne, moje kokice. Zaboravila sam na njih. O ne, sve izgorelo. Fuj. Koliko još da čekam? Gladna sam. Prijatno. O, jao, zašto iz ove kese izlazi dim? A zar je ovo jestivo? Fuj, neću to jesti. Ove kokice su baš lepe. Rado ću ih probati. Sviđa mi se. O, čini mi se da znam ko je napravio ove kokice. Dobro, probat ću. O, super! Wednesday, ti si pobedila. O, kako to? Drago mi je. A sad mi se jede lubenica. O, to je lako. Sad ću iseći ovako. A kora će spasti od jednog udarca. I kija! Ha, ja sam rekao. Šef je baš jak. Gde je moj blender? O, evo ga. Stavljam lubenicu unutra. Obavezno stavljam poklopac. I uključujem. Trenutak i... Ej, zašto tako sporo? Treba staviti maksimalnu brzinu. E, tako je bolje. O, da. Moj sok je spreman. Sad ću ga preliti u koru. To je genijalna ideja. Cool. A sada treba to sve zalediti. Uradit ću to uz pomoć sprejeva. Odlično mi ide. To je to. Moj žele je spreman. Sad mi treba kašika za sladoled. To je odlična ideja. Ja ću koristiti mač da bih isekla lubenicu. Uvek nosim mač sa sobom. To je to. Lubenica je izgubila. Sad ću uzeti nož i seći komade i staviti ih u činiju. Stvar, dođi ovamo. Treba mi tvoja pomoć. Uzmi nož i napravi zube za našu ajkulu. Nije loše, ali pamti da zubi moraju biti oštri. Svaka čast, stvar, zadovoljna sam. Sada treba staviti sve komade unutra. Tako je. Odlično, ali nešto nedostaje. Ha, znam. Svi vole igrati sa barbikom. Tako je. Jo, moja jadna barbika. Pojela te ajkula. A dobro, ovo je izazov, a znači moram da se borim. Uzet ću nož i početi da radim. I seći ću lubenicu. A
zatim jagode. Obožavam ih. I također mi treba kiwi. Ostalo je sve lepo poređati. I napravila sam picu. Pogledajte. Što više šarenih voća, to je bolje. O, da. Moja slatka pizza je prelepa. Ali treba dodati još moju omiljenu čokoladicu. Sad ću otvoriti. Prelepa je. Ali treba će mi samo kokos. Čokoladu ću pojesti. Sipat ću ga na svoju picu i to je to. O, da. E, jeste završili? Čekam. Još malo? Završila sam. Prijetno. Wow! Šta je ovo, Ajkula? Čije su to noge? O, ovo je Barbika. Spasila sam te. Vreme je da probam lubenicu. Njam, njam, njam. Kako je slatka. Oduševljena sam. A za picu imam poseban nož. Sad ću je brzo iseći. Eto, sad mogu da probam. To izgleda prelepo. Jao, a ukus je još bolji. Svaka čast. Ostalo je probati šefovu lubenicu. Sladoled. Nije loše. Sad ću ga probati. O, da. To je jako ukusno. Obožavam ukus lubenice. Divno. Spremna sam da ga jedem non stop. Ogo, tu je još i žele. O, nešto sam se smrzla. Dakle, pobedila je Barbie. Čestitam. To, konačno, jeste čuli? Ja sam najbolja.